Micika, gde si došla? Jesi se uželela? Dobar dan i dobrodošli u novi video u staru kuću. Ipak smo se vratili. Da. Ipak smo odlučili, nećemo u onoj novoj kući, vraćamo novu kuću, sve vraćamo. Pukli, propali, što bi se Pukli, rekao. propali, vraćamo se ni manje ni više nego u podrum. Šta ćemo? Pa da, Taka ti je sudbina. da ne vraćamo ove dole, ali... Ne daj Bože. Tu. Šalimo se. Dobar dan i dobrodošli u novi video staru kuću. Koliko se družimo, evo, godinu i po dana i više, a vi niste vidjeli naš podrum u staroj kući. Mi smo došli da ga slikamo i da stavimo u oglas i kaže Slovo, pa daj da snimimo, da vide ljudi eto kakav je. Odmah kažem, nije nešto. Nismo ništa dirali. Ništa to nije dirano od kada je uzeta kuća, nije dirano, čak je okrečeno, ali su krečili. I onaj deo laminate stavljen u kuhinju, ali sad ćete sve da vidite. Laminat je stavljao Rajko, bolje da se ga ja stavljam. Jeste. Muzičar. Da, ali nema veze. I ostanite do kraja videa da čujete za koliko ćemo da probamo da iznajmimo ovaj stan. Tako da ostanite do kraja. Idemo dole. Jeste ready? Što je ladno? Ko radi ovaj zid? Da, i ovo su stavili, pregrađivali, jel dobro? Eto, pitali su se gde je. Tu nam je onaj vešeraj. Tu je onaj naš vešeraj, sa druge strane landri, a u stvari su tu znači stepenice za gore. Da. Miriše još na meksičku hranu. Dobar dan u kuću. Dobar dan, a više ovdje nema svetla. Malo će... Malo ga... Gde je sad? Mislim da je sijalica, malo se zavre. Nema veze. Čekajte. A nešto je. Možda se to sve nešto mrda. It's okej, nemoj sad da ti padne. Tadadada. Znači, kako siđete ni stepenice, idete pravac u kuhinju. Čekaj bre, šta je sa svetlima? Pa nema ovdje tako svetlo. Pa pali im jedna sijalica, nisu menjali. Ajoj. Da. Ovo je nekada bio naš sto. Dobro, nije bio ovakav. I Ikea stolice. Znači, eto, zašto mi patimo za velikim stolovima? Onaj kao Island, mali je za nas, smo posle imali ovaj sto, pa smo se vratili na Island. Šta smo imali umeđu vremenu? Ne znam, već sam i zaboravila. Uglavnom da, 2 stolice su preživjele, 2 su slomili. Da, ajde, idemo redom. Idemo dalje, kuhinja. Šporet novi što je dobila Marija, ali sad ima još bolji gore. Da li smem da otvorim? Pa smem, sve čisto. Znači, evo, vidite. Znači, i onda kažu ne valjaju imigranti, bilo koji. Meksikanci, naši ne. Evo. Mislim. Onda prelazimo u dnevnu sobu. Ovo treba i ovo potlajs da rade. Da. Ovo je njihova ugaona. Mi kad smo izdavali prazno je bilo. Ne, imali smo onu našu crvenu pa su oni izbacili. Nebitno, ovo je znači dnevna soba. Solidne veličine. Po ekstra, super veličine. Ovaj je zreo za menjanje, ali kad budemo menjali ići će laminat, jer ovo je parket koji u podrumima, pričali smo već da laminat je mnogo bolji za podrume, zato što ne radi kao parket. I vinil. Da, vinyl, da. Iz dnevne se sobe ide u kupatilo koje je jako malo. Da im samo, ja ne znam kako je stanje. Ali stala je kada? A kada je, mora da se sređuje. A gde im je pokopac, zove se šovim? Ne znam. Polovnir. Da. Evo ga i šloba. Pa da, kupatilo malo, kada ću morati da prefarbamo nešto, da uradimo za prvo vreme. Ali dobro, ja stavljam. Kade su nam obe haos, i gore i dole. Da. Evo je daska. Samo se, pa da sam treba handyman da... Pa treba neko da namesti, pozvaćemo nekog. Pozvaćemo Slobu da nam namesti. Evo da pogledamo u naš backyard. Jeste, tu su oni nas gledali dok smo mi sedeli. Jao, gledaj malina što je rodila, bože. Sad ćemo da idemo da probamo. Ići ćemo i u backyard. Da. Ovaj deo ovde je na pola sređen. Ovde nemam svetla, evo ga ovde. Ovde je znači landri. I iz landrija se ide u jednu jako malu sobu. Boja im nije nešto izbor bio, baš. Ja ima ovdje da se, morat ćemo malo da doradimo. Ma da, mora ovdje da se uđe, da se sredi. Da. Pa da, ali dobro radi, ne možeš ti, šta ćeš ti, to je drugo. Da, ovdje nam je odmah i ova pečka za grejanje, hlađenje.
Jest. I ovo je Enercare, gledaj, majke ti. Pa da. Tamo je bojler. Da, bojler za vodu. Ništa, vraćamo se u kuhinju. Kao da mi nakrivo ovaj podrum, nešto mi se čini. Nije bio ovako. Toga Rajko pijan postavio. I ovde je velika, mislim velika, veća, velika. Pa da, to je master bedroom. Da, glavna spavaća, A da. što je zanimljivo za podrum, da je podrum ima veću površinu nego gornji deo. Jeste, veću površinu nego gornji deo, znate mi u sunroomu gde smo radili live-ove i pušili, to je u stvari prostor vamo. Ovo je prostor koji ima potencijal, ali mi nemamo trenutno potencijala i nismo imali do sad, ali znači ovde može da se napravi još jedna soba. Znači ima ovo ili, da. Se ubaci novi prozor. Misliš da se napravi ili umesto ovo? Da se ubaci već. Da, već malo se prokopa i ovde može se napravi još jedna lepa sobica. Da. Da, ima tu i dužine i širine i sve. Eto. Ima i potencijala, a ovu izolaciju što je ovde, to nam je ona Kanadjanka kad je živjela, pa su njene mačke skakale na prozor. Grebale, bre, sve izgrebalo, gledaj ovo. Viš, ovo nije noseći zid, ovo može da se sruši, znači ovo drveno. Pa da. Ovo je ovde noseći. I eto, to bi znači bilo dobro kad bi moglo da se radi, ali pa vidjet ću, mislim, morat ćemo u buduće vreme nešto da vidimo to, da smislimo kad ima potencijal, svakako. Da. Da, ima potencijal za 3 sobe. Nama je bio plan ovo ovde da se pregradi ovako ovaj ulaz. Znači ovako kako se uđe, tu kao da bude hodničić, ovde da bude ulaz. Čekaj, te snimam. Oni samo vidio. Pa dobro, ajde, može. Ajde, iz početka. Znači, evo ovde kako je ulaz, da bude hodničić ovde. Dobro. Ovde da budu vrata za u ovu sobu da se uđe. Ovde pored da bude, znači, plakar. I odavde iz hodnika da se ulazi u ovu sobu. Da. Tako da bi ovo bukvalno bilo, ajde, ako računamo onu manju sobu, bilo bi neke 3 sobe, 2,5, 3 sobe, da. tako. Da. I kuhinja ok, sa trpezarijom, veliki dnevni boravak. Jeste. Tako da ima ovde prilično prostora. Ima tu, može ovde i lepo se skombinuje da se uradi u stvari. Pa pazi, u dnevnu sobu ti možda staviš opušteno sto za ručavanje. Ovo nije toliko nije visoko, ali nije baš toliko ni nisko. Šta da kažem, onako je... Pa da ja, evo, taman sa... Da. Evo, koliko... Tako da... fin je prostor, dobar je. Jedno što ovaj njihov klinac izrasto, brate, udara glavom. Udara glavom i udara u sijalicu. Kaže, jako je srećan što se presjerio gore, ne udara više glavom u sijalicu. Pa da. Tako da, eto, drugari, to je naš podrum gde smo imali stanare koji su prešli gore. U planu je sad da slikamo i da izdajemo, da probamo za... Ili ćemo to još da probamo malo? Idemo prvo u Beher da imamo što idemo da probamo malo. Pa da im kažemo u Beher. Ajmo u Beher da vidimo šta se dešava. Do you have 512? So you said how much? 60? Kao u dobra stara vremena. Baš to htjela da kažem i da sklonim stolicu, da mi ne ulazi u kadar. Pa šta si pričala? S kim si pričala? Pa ne mogu to sada kažem, reći ću vam u nekom drugom videu, ne sam da otkrivam tajnu, zato što će neko da vidi ko ne sme da zna tajnu. Znači da prekopira recept. Ne to, nego ne mogu sad, reći ću vam za koji video, šta sam pričala, ne znam šta me slabo snimio, uglavnom ništa nisam ugovorila. Ali pričat ćemo o tome u nekom drugom videu, ne smemo još da otkrivamo dok ne dođe taj dan. Pa da. Kakva su ti osjećanja, Slobodane? Pa nemam pojma. Ništa skoro, a? Ništa, da, lep, mislim, pa bože moj, što je neko rekao u onom komentaru, pa kaže, šta kaže, plačete bre, obe kuće su vaše. Pa jest, ali dobro, meni je bilo, nisam kad smo se selili onaj dan, ništa, video si, idemo, šta sad? I onda kad smo kao odjavljivali se iz kuće, onda sam se raspekvezila. Dobro, emocije, šta ćeš? Trešnja ide. Ide. Maline. Malina, sve smo im dobro, grožđe, sve. Roštilj, sve ima. Roštilj već su uspeli da pocepaju taj ćošak.
Pa dobro, šta ćeš sad, to su ti stanari, Slobo. Da. Neće ipak niko da čuva kao ti što čuvaš svoje. Da. Malina je rodila, znači, Malina je rodila. kaže se maslina je oliva, ali sve su pojeli zrelo. Ima samo, Možda su i ptice. Bre. pa jednako su ludi. Evo, ima jedna, dve. Evo, podeli A ću. pojeo sam jednu. Pojeo si. Da, pojedi. Moram da uzmem ovo seme cveća. Pitali ste me svi one prve godine za ovo cveće. Kad prođe cvet. O, već su sve izleteli. Nema, izletelo sve, čoveče. Pa da. Ovdje je inače seme i samo evo, Semke. pa da. I samo tako istresete i... Ali je sve izašlo. I onda se ono samo širi. Ja sam posadila to pre neko veče kod nas. Ali uzet ću još malo da pobacam negdje. Ali nema, baš je vidiš kad prođe cvet, onda ostane ovo zeleno. I onda se osuši i bude ovako. Da. Ali sve je izletelo. Mota, Milica, mota. Šta motaš me? Semke. Semke. Pa nemam ušte da stavimo ovo što sam ukrala, ne znam, jesu ovi tu. Primetili smo novi strujomer. Ne znam kad su bili da menjaju, ništa ne znam. Non stop oni to samo dođu iza mene. Da. A Vajoće, završao mi ovaj video. Da kažemo ljudima koliko... Ovo ćemo. Koliko za planiramo? koliko ćemo da probamo da izradimo. Probat ćemo, pa probat ćemo istu cenu ko se seća. Jel isto Pa probat ćemo isto. Probat ćemo istu cenu kao što su i oni plaćali. Da li se nadamo? Ne. Da li ćemo da spustimo? Najverovatnije hoćemo. Ne znamo. A iznos je Tararara. $1.850 mesečno. Ali u to ulazi struja, voda, Sve, internet, plin, sve. čak i internet, kablovska televizija. Grejanje, hlađenje. Jeste. Tako da i imaju svoj vešera i tako da probat ćemo, eto, pa vidjet ćemo kako ide. Da nam je žurba, nije žurba, kao na okej smo safe strani, ali zašto ne? Džabe, eto, stoji, mogli smo to možda i ranije da uradimo, ali eto. Da. Uglavnom, eto, obaveštavat ćemo vas kako ide, da li smo uspjeli ili nismo, da izrentamo, po svaku cenu nećemo, ne primam. Kogod je sumnjiv, bolje mi je i da stoji prazno, nego da imam nekog dole da troši, a da ne plaća. Tako je, A ja se slažem. zima je jako blizu, a kad dođe zima ti ne možeš ništa, pogotovo ako su s decom. Tako da, eto, vidjet ćemo. Vidjet ćemo, ova kuća je bolja lokacija nego ona naša, što se tiče same lokacije. Znači, može se peški do Walmarta i do građevinskih radnji, ima izbor veliki. Pa dobro, i ona kuća je na dobroj lokaciji, ali iz druge perspektive. Iz koje? Ti kaži za ovo, a ja ću za ono. Pa ovdje je blizu sve prodavnice, doktor je znači 2 minuta peške odavde, autobuska stanica isto minut odavde peške, jako je blizu veza sa tim Brok univerzitetom, što idu uglavnom sva deca. Ima tu i osnovna škola u ulici, srednja škola je, vidjeli ste sami, 5 minuta odavde, tako da... Autoput je isto 500 metara. Da. Tako da ovo je bolja lokacija, što se toga tiče, a ti kaži zašto je ona druga bolja Pa lokacija? ona bolja lokacija zato što je elitnije malo. Pa, I zato što je elitnije. bliže jezeru i samim tim... Da, ali naša ciljna grupa je neko ko ide u školu ili ko Da. radi i treba mu prevoz ili nešto drugo. To jest. A ona druga lokacija je za neke možda porodice ili tako. Jest. Tako da, Privatnije. Jest. Baš se čudim uveče, sednemo ispred kuće, ono nigde nikog. Nigde nikog Ovde nema. non stop prolazi se neko. Znači, Samo mi sedimo i još i vrtoć tu na ćošku, znači kad krenu da parkiraju, puna ulica bude. bude puno ulica, bude ludilo i mene taj vrtić boji, to sam već, mislim, plaši me, jer to je kosina kad se ulazi u našu ulicu, ne bi smeli da parkiraju tu kad je zima, našu ulicu ne čiste. Znači, samo se bojim da će samo da ne dođe do nekog. Da. A ne bi smeli. Rečeno im je da ne smije tu da parkiraju, preko puta ulice im iznajmljuju parking mesto gde veliki parking mogu, ali neće. Baš vole tu da stanu i... Pa moraju ulicu da pređu. Tako da ne znam, eto. Pa im je teško.
Pa to je to za ovaj kratki video, a? Pa da, eto, kratak ali sladak za sredu, petak imamo nešto Ja. što sam obećala, da. Što sam rekla sreda ili petak, znači bit će petak. A vi evo, sreda, kratko, slatko za sred nedelje, a vi pišite u komentarima baš šta mislite da li ćemo uspjeti da izrentamo, cene kuća jesu pale, samim tim je pala i renta, da je stanje na tržištu klaj jeste, da Kanada ne dovodi nikog, ne dovodi, vidjet ćemo, pokušat ćemo, pa opet bolje nekom imigrantu i za $1000 nego nekom ko poznaje zakon i iskorišćava zakon za Pa bolje je minus. da iznajmim nekom ko će plaća za $1000 Pa to ti nego kažem. nekom ko neće plaća za 2000. Pa to sam ja upravo Mislim, to sad ima rekla. logike. Šta vi mislite? Pišite u komentarima. Nemojte, pišite ništa, ne slušajte vi njega, nego vi, umjesto što ćete pišite komentar, vi koji niste. Opet nas je 70% nije subscribe. Pa stvarno nema smisla. Da. Pa, a vraćate se, ja ne znam sad po imence ko je, da znam, ja bih Pa rekla. Pera, Žika, Mika, Da je Pera Laza. i Žika, Mika je subscribe, ja znam da je Mika. Pa da. Ali Pera i Žika, pa i Petar je subscribe, ali Žika visi tu nekako. Yes. Šalim se I da znam. Tomislav, i Elvis, Yes. i naravno Šalim svi. se, ajde stisnite subscribe ako se vraćate, stvarno nam znači, ništa vas ne košta. Eto, ja sam toliko imala da kažem, ti Slobodane, Toliko, isto. toliko. Do nekih novih avantura, ostanite dobro i vidimo se. Ćao! Ćao.